simpozijum Beli Venčac ove godine ima i međunarodni karakter. U parku Bukovičke banje stvara i radi Louis Young, inače predsjednik Međunarodne umetničke organizacije Vajara. Za početak, kako je došlo do ove saradnje i koliko vas je obradovao poziv da radite upravo ovde? Ovaj simpozijum je veoma poznat. Dobio sam poziv od svog prijatelja sa kojim sam, inače selektor ovog simpozijuma, sa kojim sam učestvovao na nekoliko međunarodnih simpozijuma i sklopio prijateljstvo, te sam od njega i dobio poziv za učestvovanje na ovom simpozijumu. Veliko mi je zadovoljstvo što ovde mogu da učestvujem, s obzirom da je ovom simpozijumu kojem učestvovalo veliki broj poznatih vajara, a ja sam eto preko svog prijatelja, odnosno selektora ovog simpozijuma Đorđe Špajka, je došao ovde. On je pogledao moj CV i radove i rekao da je zainteresovan da ja ove godine izrađujem skulpturu. Poslao sam svoj CV i svoje radove i bio sam veoma zainteresovan da izradim jednu skulpturu za ovaj simpozijum. Pored toga, Kina je velika zemlja i poseduje veliki broj vajara, tako da je veliko bilo zadovoljstvo i doći ovde u Srbiju i izraditi skulpturu. Inače, selektor Đorđe Špajak, jedan je od najvećih vajara današnjice, on je nedavno u Kini među 600 radova dobio i nagradu, a za vas, Kineze, kaže da ste izuzetni domaćini. Kakvi smo mi domaćini? Dosta sam znao o ovom simpoziju i pre nego što sam došao, ali sada kada sam ovde, naučio sam dosta toga. Ovo je jedan od najznačajnijih simpozijuma, jedan od najstarijih, s obzirom da je star skoro 60. godina, jedan od najstarijih simpozijuma na svetu i s obzirom da ima oko 300 radova koji su na njemu nastali, ima veliki značaj za istoriju cele Srbije. Ovde sam i video neke od skulptura. To su neki od najvećih majstora skulpture na svetu, tako da su mi se zaista i dopale. Đorđe Špajak, inače, za skulptore iz Kine kaže da su skloni eksperimentima, da su veliki inovatori, vole netipične zamisli. Šta nam vi vašim radom donosite? Naziv ove skulpture je reka Dunav, koja je bila inspiracija za ovaj rad. Mi u Kini položemo veliki značaj i reke predstavljaju veliko bogatstvo, odnosno jako su značajne za našu zemlju, tako da sam ja želeo da ovog puta pokažem značaj vaše reke, odnosno reke Dunav. Želeo sam da prikažem kombinaciju mekog i tvrdog materijala, odnosno kako voda koja je za Kineze jako značajna može uticati na nešto tako čvrsto kao što je kamen. Voda utiče na kamen, a samim tim može imati drugu simboliku, odnosno predstavljati dva naroda. Koliko je bilo teško udahnuti venčačkom mermeru dušu, koliko je teško i koliko je zahvalan materijal za obradu? Kvalitet samog kamena nije toliko bitan koliko je bitno da to što vajar provede ovde neko vreme, u suštini vajar ovde i živi i celo to okruženje utiče na to da vajar obradi kamen na odgovarajući način. Pre nekoliko dana sam mi posetio veliku crkvu na Oplencu koja je urađena od ovog belog venčačkog mermera, a takođe sam čuo da je jedan deo Bele kuće u Americi urađen baš od ovog mermera. Takođe, veliki značaj ima i kamen zbog toga što kada vajar provede ovde neko vreme, on dobije informaciju od samog kamena, tako da i to utiče na samu skulpturu, jer i sam kamen šalje neku poruku umetniku. I kako je rekao francuski vajar Mayol, ja se izražavam u skulpturi jer nisam pesnik. Šta vaša umetnost govori posmatraču? Postoje različite vrste umetnosti i umetnika kao što su pesnici, kompozitori, oni koji se bave muzikom, ali za razliku od njih mi vajari napravimo neko delo koje ostaje u vremenu i duže od nas. Životni vek čoveka je kratak, 60-70 godina, ako imate sreće može biti i 100 godina, ali sama skulptura može trajati 100.000, a nekada i 10.000 godina, jer kamen ima veliku dugotrajnost. Nakon što mi odemo, kamen ostaje na to mesto, ostaje upisano naše ime i ljudi mogu videti naš rad. Osim ovde u parku Bukovičke banje, gde će posetioci u narednim decenijama uživati u vašem radu, gde se vaša dela još nalaze?
Ovo je 31. zemlja u kojoj će biti postavljena moja skulptura. U Evropi imam skulpture u Nemačkoj, Danskoj, Finskoj, Albaniji, Rumuniji, zatim to su Sjedinjene Američke Države, Čile, Argentina, Japan i mnoge druge zemlje i naravno u Kini. Tako da imam dosta sreće što se tiče mojih skulptura. Koliko ste već dugo u Aranđelovcu, koliko je potrebno vremena da se skulptura završi, a imate i pomoćnika? U Aranđelovcu ću ostati 15 dana, uskoro se očekuje i završetak skulpture, da naravno sa mnom je i moj asistent, kada dva umetnika rade na jednoj skulpturi, to onda ide brzo, jedino što je malo vremena za obilazak grada i za uživanje ovde u gradu koji je jako prijateljski i ljudi su jako prijateljski nastrojeni prema nama ovde. Ostaviti skulpturu da živi ovde u praktičnom muzeju skulptura, koliko vam to znači i koliko vam imponuje? Ovo ima veliki značaj za mene i jako sam počastvovan time što će moja skulptura biti izložena ovde u parku. Ovaj simpozijum je veoma poznat u svetu, tako da mi je bilo veliko zadovoljstvo kada sam pozvan ovde da dođem i da izradim jednu skulpturu. Šetajući parkom video sam neke od jako poznatih umetnika, neke od njih čak i poznajem. Velika je čast što sam izrađivao skulpturu, što će moja skulptura biti postavljena u parku gde se i nalazi jedan od najpoznatijih kineskih vajara koji trenutno ima oko 90 godina, tako da on i ja zajedno u ovom parku, velika je čast i zadovoljstvo za mene. Takođe, ovaj simpozijum svake godine poziva samo po jednog skulptora i kada sam dobio poziv da to budem ove godine baš ja, izrazio sam veliko zadovoljstvo i zahvalnost zato što sam baš ja izabran ove godine da učestvujem na njemu.